Dobar dan i dobrodošli na drugu konferenciju za novinare u sedištu Republičke izborne komisije. Naravno, pozdravljam sve birače koji su od jutros čak i po ovom kišnom vremenu vredni i u velikom broju izlaze na birališta. O tome koja je izlaznost sa presekom od 12 časova daće nam Miladin Kovačević, direktor Republičkog zavoda za statistiku i predstavnik ovog zavoda u Republičkoj izbornoj komisiji. Miladine, izvolite. Zahvaljujem, predsedniče. Dobar dan. Na našem uzorku od 362 biračka mesta u 93 opštine do 12 sati izmereni procenat izlaska birača je sledeći. Na teritoriji cele Srbije to je 18,01%. Na teritoriji regiona Vojvodine to je 20,08%, na teritoriji regiona Šumadije i Zapadne Srbije to je 18,58%, na teritoriji regiona Južno-Istočne Srbije to je 17,25% i na teritoriji Beogradskog regiona to je 14,65%. Takođe ću reći koliko je to za tri velika grada, za Novi Sad to je 60,87%, za Niš to je 15,16% i za Kragujevac to je 16,71%. Sve ove podatke imat ćete i na ekranima u holu ove sale. Zahvaljujem na pažnji. Sledeće obraćanje ćemo imati u predsedniče u koliko beše. Sledeća konferencija za štampu je u 15 časova. Ima li nekih pitanja? Ukoliko nema, naravno još, izvinjam se, izvolite. Dobar dan, Jelena Mirković, N1, da li je do sada bilo nekih nepravilnosti i kako protiče glasanje? Hvala. Bilo kakvih većih nepravilnosti nije bilo, odnosno Republička izborna komisija u Republičku izbornu komisiju nije dostavljena bilo kakva informacija. Inače, radi javnosti, u biračkim odborima se nalaze predstavnici svih parlamentarnih stranaka, kao i predstavnici svih proglašenih lista za ove izbore, kojih ima ukupno 21, tako da su oni i najzainteresovaniji i najodgovorniji za ukupno sprovođenje ovih izbora. Tako da, o bilo kakve nepravilnostima, naravno, oni će to evidentirati, naravno, na samom biračkom mestu. Ako više nema pitanja, još jednom da pozovem birače da izađu na glasanje i ovim poslepodnevnim časovima. Hvala vam puno i vidimo se u 15 časova.